ti? Pa javljaju nam da je tvoja najava bila toliko loša... Da se ovaj čovjek nije probao. Da nikog nismo uspjeli dobiti. Airplane mode. Da. Kaže, niko se nije javio. Ali ajde da pustimo jingle Global Talk buđenja. Može se bude neko javio. Ko je trebalo da se javio? Ništa, opet se niko nije. Nema ga! Pravo Global Talk buđenje. Kažu da ga nema. Mrak ga pojeo, san ga odneo, java ne može da dopre do njega. Drugi put ja moram da pustim, kaj ti kažem, da ja uputim ljude to, jel ne vrijeti. Ti odeš tako na široko, brate, niko te ne razumije. Ko je široko? Spomenuo sam sina samo u drugom kontekstu. Ma da. Ali vidiš da je cijela emisija nešto posvećena bebama, sinovima. Ne okrijeći se sine. Da. Imamo jedan klip gdje je Leo drugar odigrao XOX. I znaš kako, ja bih volila to da vidim. Jedan taj skeč. Ajde, jedno Reže, čekamo. Da li imamo taj... Može. Ajde, pustimo da vidimo kako je Leo drugar Igor XOX. Evo, što je koliko pametan? Bravo, ti... Care, Aport! Ja mislim da ja trebam njemu bateriju. Bolje igra XOX nego ja. Ja znam kupim ovo igri i užasne. Ja mislim da su ovo snimili. Možda mi trebam baterije pomijeriti, nešto se dešava. Društvo igra. Šta je s ovim psom? Alo? Mislim da su ovaj klip snimili iz 25 puta. Malo su ti baterije otišle, gledaj drugo kako igra XOX. Bre, ti igra šah. Da li si normalan? Ko sva normalna djeca igra XOX? Da. Što ne igra Picado? Prodaj ga na Twitteru za 2.9. Što ga ne vodiš na kuglanje? Da, da. Spavi, evo, spavi. Ništa ljudi, odmah na početku ove emisije, svake pa tako i ove, imamo pregled noći za sve vas koji ste prespavali, koji ste legli ranije kao nas četvero, pošto ustajemo rano. Pregled noći što se tiče zadruge, neka nova dešavanja, bila je žurka, bilo je ludilo, svaki utorak bude haos, ja nisam gledala, kao možda ni vi, tako da pustit ćemo pregled noći da pogledate zajedno samo šta se to izdešavalo. Kristijan savjetuje Miljanu. Kristijane, šta da radimo? Šta da radimo? U množinu? Da. Da mi pomogneš da otuda da... Sve sam skinula na zeleno. S leve strane. Ko je zeleno? Ono zeleno. Sve ono što si mi namestio. Ali samo sa leve strane. Skinula si ono ogradu što sam ukucavao. Da. Pa ti si štetočena. I popila sam se. I onda su došli. I ništa je on. Pa ja neću više da ti popravljam baštu. A kako da se popnem, Kristijane? Popnem se i kako da skočim? To je velika visina. Pa za tebe, debelu, koja ne znaš da skočeš, je visina i ovo je sa stola da skočiš. Dobro, možda mi pokaži kako se skače. Tebi ja da... Hoćeš i to da ti pokazujem? 63. padobranska. Uhvatim se za ona. I kako? Samo mi kaži, kad se uhvatim ovako i kad počnem da visim, kad počnem ruke da mi pove. Staviš dildo na zemlju i skočiš dupetom na njega. Pa kako možeš da... Pogledaj! I popnem se. Ko je bre, znaš je ti, gdje je to bre budala? Skoro koliko je ovo visoko. Jeste. I popnem se i krenem da visim. I bit ću negdje dovde. Da. Kad krenem da visim, ili tako? Da. I kako odavde sam odavde da se spustim da se ne pogledim? Samo se spustiš i polomiš noge sa tim debelim nogama. Unazad i padneš i ostaneš tu i dođu po tebi i napokon ti stave gipseve na noge. Jednom sam sa zolom skočila i ništa mi nije bila. Trudna sam bila, samo mi je noga ovako sam padala. To je mnogo poučno, trudno skačeš po jarugama. On me tražao i pali smo zajedno, samo mi kaže kako sad. Molim to objasnim. Ja da ti kažem kako da skačeš. Rekla mi je palo patike. Znaš ti šta pričaš? Obukla sam patike. Pa? I obukla sam se i sve sam spremila, badem jaknu sve. Trebaš ludačku košulju da spreme ovi narodi da te u nju ubaci. Ne, Kristijane, imam problem sa porodicom. 1 sat, 37 minuta. Miljana doživljava nervni slom. Daj, zovite nekog, jebote!
nekog, nisam? Sedam minuta. Ša, ljubomoriše Tari. Da spavim. Što? Zato. Što? Zato. Šta je bilo? Ništa. Šta ti je? Ništa, sve okej. A šta ti je? Ništa. Šta ti je na kameru? Ništa. Objasni mi šta ti je. Ti si lepo rekao. Šta? Što me guraš? Nisam te gurao. Krokockala šansu? Čime ne razumem? Možeš. A šta sam uradila na kameru? To odlažem od mene i tamo kod nekog odmah ideš... Ne, stavila sam pivo dok odem po jakno. Rekla sam Stefano, pričao mi pivo da odem po jakno. Marš! Da, marš. Odmah te pore, da mene praviš. Sada da se ja nerviram, to možeš... Ko tebi radi da se ti nerviraš, šta je s tobom? Mrš, bre. Da radim to. Što me mršikaš, šta je s tobom, bre? Sram te, bre, bilo. Šta je tebi, bre? Sram ti, kao odmah, da bi ja video da ti... Ne, ođeš da se... To ti posljednji put si otišao kod nekog, samo ti kažem. Kod koga sam otišao, šta pričaš, bre? Bilo koga. Kod koga sam otišao, šta pričaš? Kod koga? Znaš. Šta pričaš, bre, kod koga sam otišao, šta je s tobom, bre? Nikod. Šta vi, Lenička, nema problema, šta je s tobom? Ti praviš. Ne, nego ti žutiš da ima problem, nema problema, ništa se nije desilo, ti izmišljaš. Ti praviš problem, okrećeš se... Ko je napravio problem? Čuvaj mi ovo. Ne, krenula sam i iskapirala sam da nemam jaknu. Mislila sam da je Marko izašao ispred da puši cigaru, da njemu dražim cigaru. Čuvaj mi ovo. Ako ja nekom da dam da mi čuva. Stefanu, šta je s tobom, bre? Nebitom kome, bre. 2 sata, 10 minuta. Tara i Ša se raspravljaju. Ja glup nisam, ja sam mnogo inteligentniji nego što ti misliš. Može upaljače. Mnogo. Ti si istrimao problem da ga nema. Ne, nego to kao namerno, kao znaš. Šta sam uradila namerno? Ništa, sve okej. Okay. Cijelo večer pričam s čovekom, šta je s tobom, bre? Sve okej, okay, ništa. Pa kako mogu namerno da uradim nešto sam radila 15 minuta pre toga kao slučaj? Znaš što ti se ne svidi jedna izjava i okret i odlaziš, čuvaj mi pić. Pušao mi se cigare. Ja, niko ne može čuvati pić. Druže, na pola puta sam se jesam krenula ka vratima. Što da ti ja rešao piću? Krenula sam ka vratima i skontam da nemam jaknu. I vratim se, kaže me pričuvaj sekund, znači, zauzem ja jaknu. Ti si prso lik, kunem ti se prso si. Yes. Šta praviš sere nizbog čega, lepo normalno večer moraš da ga usereš, šta ne razumem. Mislim, ti se ložiš na te ložici, ti diže kura sranja, ne kapiram. Koji ti kura više bre? Pa koji ti kura više? Jedno normalno večer bre, ne možeš da provedeš. Pa viš da nisi normalan bre, prso lik. Prso lik, za lečenje si. Jedno normalno večer ne možeš da provedeš, jedno. To... Jedno! Šta ti to kad si se presuko došao, guraš me ramno, govoriš mi mrš? Doći da blejem ovde malo. Ne blejem. Ti reče nisi normalan, bre. Za bilo kakve scene i davanje pića... Ko ti pravi scenu? Rekla sam, dečko, pričaj mi piće dok uzmem jaku, jer nisam skontala se krenula bez jakne. Pratiš se, daš meri piće i odeš po jaku. Logično. Dajem ti primer. Nego to čisto da... To je metar i po! Ne, ne, niko... Sam i odmah rekao da je to probao, jesam ti rekao? Ne, ni, gledaj... Od šanka do vrata! Pa naravno da je to, naravno. Ja je pitao šta je bilo tamo... A prije toga ti nije bilo problem kad se naučila pesmu... Jedan muškarac nije problem, nije jedan muškarac. Naučila mu prije toga pesmu, zajedno se smijeli. Cene te cene. On može da se smije sa njim. Ma ja sam Kariću naučila pesmu, mi se smijemo. Ne bi to, nema veze, čovek je... Još smo dali mi sad pričao pišta sekund. Momak, top, nego te scene kao ti meni to, da bi ja kao... Šta ja tebi, zbog čega nisi me naljutio da bih ti zadrkala koji ti kuće piše? Iznervirala? Pusti me jedno večer, mi bude normalno! Okej, pravo je. Šta praviš scene kad ih nema? Pravo si, ja sam budala. Jedno večer, jedno večer! Pravo si, ja sam budala, pravo si. Koji ti kuće piše,
jedno normalno veče, imamo i lepo i nasmjeno i sve to. Pravo si. I napraviš sranje da ga nema. Pravo si. Jedno veče ne mogu da brojde. Aj, nemoj da plaćeš, vidi kako si lijepa. Ma daj, Rivina, pusti me, bre, u k***e. Pravo si. Pa lijepa si. Šta mi se nadovezuješ kao k***e? Na miru, bre. Neće te ostavim na miru. 2 sata, 21 minut. Ermina teši Miljanu. Samo još jednom. Ovo ti je treći put bio. Treći? Da. Kako treći? Pa lijepo treći da praviš toliko debila od sebe. Šta to radiš? Znaš ti da ja ne volim fizički kontakt? Mnogo sam se uplašila, Ermina. U k***u se uplašila. Kunem ti se. Mislila sam da su umrli. Kunem ti se. U sve na svetu ti se. Saberi se! Kako je to opet smizdrenje? Sanjala sam, Ermina. Znaš šta ja sanjam? Ja sanjam da me niko ne... Da ti s***u? Da. K***u je banđela? Ne s***žala se nije, nema čim. Skarić. Ubrom se ovdje odmah. Ja tako sam s***u. Ustanem srećna, ono ništa. Suha. A Tomović? Kakav Tom? Ne sviđa se. Ti imaš čumijan dola. Hajde, molim te da ispušimo cigaretu. Nikako. Jesmo se smirali? Da. Hoćeš još jednom praviti takve scene? Ne. Sljedeći put kad budeš pravila takve scene, nošu ti slomite, a neće me kazati. Da, hoćeš. Može. Gunem ti se voca. Dosta. Volim to. Hajde, mogu te da zabavimo. I malo kafe da popijemo. Da tvoja. Jeste, hajde. 2 sata, 47 minuta. Miljanin monolog. Zalazi Lazarević. Idiot. Klasičan. J***i majku Miljana, nenormalno. Treba da te biju ovde. Svaki dan obezbeđenje trebate da šaljete. Da me biju. Svaki dan, ujutru, popodne i uveče. Ja sam navikla da me biju. Samo da znate da sam me tamo u onom reality utukli svaki dan. Ne obezbeđenje, nego učesnici. Pa sam bila normalna. Kako da vam se izvinim? Tako što ću te od honorara da mi odbijete. 3 sata, 12 minuta. Janjuš izvodi Necu na pravi put. Dođi vamo, stan, treba da ga staviš prvo. Ma, otvide ga staviš, kako... treba mi jedna kurava dobra. Znaš kako je to lijepo kad ga staviš ono ovako, pa ti pa ti se neka toplina unutra, pa... Pa ja to hoću, da biste to neću. Pa moraš. Ja se bio ovdje... Moraš da dođeš babi da kažeš, baba, sam. E, to je istina. Pa kako nije istina? Odmah moramo da nađem neku. Kažeš, baba, s***o sam. Baba, bre, odmah, baba u klimaksu, jel, jest? Odmah moramo da nađem neku kuravu, a? Pa dobro, šta? Čim izađu, očekaj, Janjuše? Vidi, vodim te. Vest, zgrada Vest. 150 eura. U Beč. Kaka Beč, bola, ajde tamo, nemi. Nema, slabo. Ne, znači... Slušaj. Imam jednu. U Vestu. Znaš je Vest? Nisku, jel? Imam jednu, onaj, kako se zove tamo, U Business Center. A, dobro, Belville. Znači, Belville, i jedna Belville slaga. Znači, one sve što su ti skuplje lokacije u Beogradu, one su, šta? Skuplje. I bolje. I bolje, bravo. Sviđa mi se odmah kako razmišljaš. Ako ono tražiš po novinama, ja jednom otišao, slušaj, otišao jednom, traži preko novina s jednim drugom. I... Mi zovemo, koliko vas je, kaže, 3? Odemo mi, gdje ste tu, Dimitrija Tucovića, tamo ona ulica, ne znam, niste čuo za Dimitrija Tucovića. Nisam ja Beograđan. Da, i otišli mi, Dimitrija Tucovića, kaže, nas 3, kakve ste? Ma, kaže, grudi, petica, odlične, ovo, ono. Ulazimo mi unutra, prvi drug ulazi, drugi ulazim ja. Kada ulazim, odmah, čim ulazim, ima hodnik i iz hodnika se direktno ide u sobu. U sobi! Kakva soba? Je li velika? Slušaj, u sobi, njih 4. E, slušaj sad ovako. Da spojiš svaku, da je uzmeš oko, zub, nos, usta, ne možeš napraviti lamu. Ako razumeš šta ti pričam. Da, razumijem. Katastrofa. 5 sati. Za drugari zapevali posle žurke. Za nas ne čudanje. Zna Mica sve šta ti je Mica ozbiljna za pjesmu. Pa moj ponos jaši je. Ajmo svi za drugari! Zajedno smo mnogo toga prošli. Svi za druga! Ljubav, radost, staj!
zajedno, da li treba da vas posvetim na to? U tvom krilu zaspala mi duša, srce u tvome kuca još, da shvatim da te volim dugo, nije trebalo. Čekaj, moram da zakitim, ba nema čeo pala. Moram, Kev. Moje zakiti, to su ovdje da se kiti. Šta ga kiteš 10 dinara? Daj, pa daj. Sve sam osim tebe ja, daj. A ne bi bio pobjeda, da može sve da progleda. Ti si dobra muzu, živim ko da još si tu, i ne dam te nikome. Ko može da mi zabrani? Daj, daj to vapi, može. Hvala, bravo. Da, pa mi pijemo zajedno. Se može luda ozdravi. A za čakom malo si m***aj. Kada je, život je mali maskama, ja nosim osmeh kao stvar, dok lažem se da još smo par. 5 sati 35 minuta. Da li će car i Sanja spavati zajedno? Ja ova ima tu crtu. Ja sam čuo da te napolju. Čekaj. Šut! Moramo sakriti ovo ovdje. Uzela izolacije da bi spaval car i Sanja zajedno. Ništa ne znat. Filipe, gdje ti je dušek, Filipe? 20.000 sam ja ostala miljada ljubavi i tu 1.000 sam podijelio. Ma reci ti meni, gdje ti je dušek? Išla sam u ekonomsko, u izolaciju, rehabilitaciju, u kam sam išla, u... Nema ti ga duše! Nema me, Filipe! Filipe, nema ti dušeka. Ne znam gdje, dražno sam da suda. Mi sreku života plovim kao talas bez svoga cilja.